dan kod drveta isto. Mislim, ja ne znam šta treba da uradim, majke mi moje. Šta treba, poludim, ga ne znam. Da ga uzem ovde da gasim kamere, da se derem, da glumim budalu. Ne znam ko je lik. On se smorio, bre, vidi se da se smorio, ali kaže, ja ne, reke su 6000. Na tamo više nije niko isti, nema više onih Tijane, one i ona. Si videla? Neće više ne biti. Što? Što posla su kenjale, što priča. Upravali nju svaku priču, devoj.